Bodirođe mi desi se. I to čini mi se posle Indija napali se ili tako nešto. Što volim da odim na futbol, u tom dresu da nerviram cigane. Ja se plavim se nekako, aaa, sve na belom dresu došli, ja kažem. Mike Bibi, sa Clementa Kings. Samo udari se ovde Kajžić, to je jedna fina mini haljinica, da. Roberto Carlos. Zinedine Zidane, takođe se potpisujem. Ovo je dres Splitsko Hajduka. Ovo mi je Deki Stanko iz mano Adriana i Materacija. E da, ovdje je najdrži. Ovo je stari dres Veleža. On je ispod čijeg stadiona se ja rodio. Trifunović. Kako se ja pre svega navijač Veleža. Ja imam. Kako se ja pre svega navijač Veleža.